Evo, čitaću i sledeće pitanje. Dobro vam veče. Oprostite, možda je glupo pitanje. Ko je bio Melhisedek? Da. Pa onda, sledeće, ali eto da. O Melhisedeku nema nekih pouzdanih podataka. O tome ni sveštene istorije, ni sveto pismo ne govori mnogo, vrlo šturo govori, jeli, o Melhisedeku po mnogim tako tumačenjima ovih sveti otaca i teoloških pisaca, Melhisedek, jedna tajanstvena ličnost koji predobražava lik i pojavu Gospoda Isusa Hrista kao car i sveštenik.